Ćao, ja sam Ratko, vi gledate Ringlu na Clubbing TV-u, a naš današnji gost je Vanja Bursać koja nam je odgovorila na brojne zanimljiva pitanja. Ćao Vanja, hvala ti što si došla u emisiju i hteo sam za početak da pitam kako si, s obzirom da ispraćamo ovogodišnju sezonu festivala koja čini mi se bila dosta intenzivna, kako se ti osjećaš fizički? Da li... Ja se fizički osjećam fantastično, pošto ja planiram tek da počnem od polovine septembra. Dalje? Dalje. Ti uvodiš u sledeće leto već? Pa ja sam odlučila da mislim da je vreme ove godine da krenem na prave inostrane festivale, pošto nisam bila od 2008. tako da... Vreme ti je. Vreme mi je da se vratim na scenu. Vreme ti je da se vratiš na scenu, a pre nego što odemo do tih stranih festivala, htio bih da te pitam, s obzirom da si ove godine, ljudi znaju da ti posećuješ, a i radiš i radila si različite festivale kako u Srbiji, tako i šire u regionu. Kako ti komentarišeš ovu sezonu u smislu muzičkog izbora, šta su tvoje neke ono, lične impresije i utisci o festivalima ove godine koje si obišla? Pa ove godine moram da primetim da se svako otišao na svoju stranu, ali u dobrom smislu. Znači, svako otišao u neki svoj pravac i sad se svako drži nečeg svog i počelo je polako malo da se razvija van tih, van potpune alternative i van potpunog mainstreama. Tako da se sad stvara taj neki, neka scena sa tim nekim izvođačima srednje veličine koji su kod nas bili dosta, nisu bili uopšte zastupljeni. I ono što mi interesuje, koji je možda festival ove godine koji si obišla, a koji ti je bio najjači ili kome si se obradovala u muzičkom smislu? Da si baš žela da slušaš, da te možda oduševio ili razočarao? Pa sad ja nisam baš nešto u poziciji naročito da pričam o tome šta mi se dopada, šta mi se ne dopada, pošto uglavnom radim, ali reći ću da mi je Love Fest ove godine, onako, pošto sam prvi put ove godine bila, jedno prijatno iznenađenje, iako sam bila malo skeptična, ali ovaj prvi put sam otišla i dosta sam zadovoljna. To sam čuo od više ljudi, mislim da su poprilično oduševljeni. Mislim da je ovo prvi put i prva godina da su zapravo ljudi sa te beogradske scene, svi prvi put smo svi došli. Jasno. Tako da, DJ-evi, gosti, festivalski radnici, sad ima to naravno i drugih festivala, ali to je moje prvo Koje onako... vidjenje. Htio sam te pitam, s obzirom si Exit festival ove godine i radila. Tako je. Kakvi su ti utisci sa Exita? Pa standardno to. No sleep till Brooklyn. Nema spavanja, 6 dana, 7, koliko ste tamo. Prosto to ide vrlo lagano, čim se malo navikneš, ukodeš se posle prvog dana. Sve je to onako veoma masivan, to je jedan masivan događaj i stvarno ove godine sam prvi put stvarno bila deo te masovne EDM histerije i mogu da kažem da EDM napokon razumem, ali ne shvatam. S obzirom da si na Exitu odrasla, u suštini dugo ga posećuješ. Doslovno, od Slayera. Da. Šta misliš, pošto dosta ljudi kaže da Exit više nije to što je bio? Da li je to posledica samo smene generacije i koji je tvoj generalni stav po pitanju toga, pošto su ljudi dosta razdvojili na koncu tog pitanja, oni koji su potpuno razočarani, koji više kao neće da dolaze, iako svi na kraju dođu, ili misliš... Pa svi na kraju, manje više svi na kraju dođu, nema tih, nisu se pojavili recimo ove godine, bar ne u mom videokrugu, ali ja baš nisam, ove godine bila merodavna, da se Dance Arena nisam ni mrdnula, ali većinski, da, bilo je tu ljudi, da, došlo je do smene generacija, taj sada No Sleep, Novi Sad je novi koncept, stare Bine, starog Happy Novog Sada, mislim, isto mi mesto, samo što je to sad već onako ulazi u taj neki novi... Jer onda kažu kao, pa baš je komercijalan Exit. Nije komercijalni su main stage, možda da Dance Arena delimično, ali taj No Sleep Novi Sad je nešto što je potpuni underground u svakom smislu. Tako da, mislim da i tu ima za svakoga po nešto. Valjda tako Exit uvijek je bio koncipiran. Da, ja bih rekao slično.
Interesuje me šta ti preferiraš, ono, privatno, u smislu, da li je festival nešto što više voliš ili tipa kada ideš nekoga samo da slušaš direktno u klub? Šta je tvoj neki... Pa sve zavisi. Mislim, ja volim tu festivalsku atmosferu, ali sam ja shvatila da ja kao pravi Srbin volim festivale u Srbiji, jer se tu osjećam komforno. A i u Bosni? I u Bosni, naravno, da. Osjećam se komforno na festivalima u Srbiji, bila sam ja na festivalima u inostranstvu, ali prosto ovde drugačije kad si ti samo posetilac, drugačije kad si ti deo te strukture, nekako ipak si malo i povlašćeni, na što sam ja ipak zbog svih tih silnih festivala ovde i navikla. No, možda nekakvu žalost, ali sam počela u poslednje vreme da uviđam tu lepotu odlaska na neki događaj koji nije baš, gde ti baš si samo publika i to je onako, meni postalo ponovo onako otkriće kao kad sam počela tek da izlazim. Sad interesuje s obzirom da si ti neko ko pušta muziku, kako je to sve počelo u tvom životu? Ja, to je potpuno počelo slučajno. To je čak počelo u nekakvu dobu MySpace-a. Kad to beš? 41. 1841. u doba MySpace-a su mene neki vlasnici kluba tadašnje Žice zvali da ja organizujem, na primjer, sredom uveče nekakvu žurku i to se desilo i to je potpuno sve krenulo dosta nejasno jer se nikad zapravo i sad posle toliko godina nisam zapravo interesovala za DJ-ing kao takav, nego je to meni i dalje ostalo na nekakvom nivou društvene aktivnosti više nego na nekakvoj umetnosti. Jesi nailazila na podršku ili u kom su fazonu ljudi ovde? Da li se podržavaju ili... Pa, podržavaju se grupe međusobno, ali u poslednje vreme nekako sve više primećujem da sad mnogo dolazi do te podele, ali opet svi smo vezani za otprilike manje više dva mesta u gradu, bar ljudi koji su iz mog okruženja su svi uglavnom, mislim, sveli smo se svi na dva do tri eventualno mesta i onda tu dolazi do nekih malo ružnijih stvari koje ja primećujem, sad ne mora da znači da to svi primećuju, ali da, to se dešava, da se malo tu, da tu nedostaje podrške. Da li je ostao neki od svih koje si posetila koji ti je dan danas onako nešto najveće uzbuđenje? Kod nas ili generalno? Generalno, koji ti je ono, ko ti je ostavio neki utisak ili nekog... Pa meni, ja mislim da je meni definitivno večni utisak zauvek festivala generalno Dance Arena na Exitu. I to je nešto što ja volim, to je nešto čemu se ja cele godine radujem, to je nešto čemu ja cele godine zapravo odbrojavam. Jao, kada će više ne Exit, nego kada će Arena. Pošto tu sam vezana i za ekipu, i za neke čak i izvođače, i sad nekako je to već možda i moj najomiljeniji događaj tokom godine. Dobro, a sad ovako, s obzirom da u Beogradu se otvaraju non-stop nekakve clubbing zone, i sad smo dobili još jednu, koja je tvoja mišljenja o svemu tome? S obzirom da meni se čini ovako kad posmatram da su posljednje dve godine baš ono neka hiperprodukcija različitih tih mesta gde može nešto stalno da se dešava. Pa ja mislim da mi još uvek nismo stigli da otvorimo tu novu kako treba, da se sad već otvara treća, koliko ja primećujem to nešto na... Ja ne znam, ja sam na informaciji šta. Na Keju 25. maju vidim da sad tu već imaju dva nova splava, tako da mislim da je sada to nešto što se sledeće dešava, ako sam ja to baš... Jer kao imali smo, okej, Sava Mala, Cetinska, ja mislim da je sada to logičan splet. Mislim, već su se dva otvorila u roku od mesec dana, tako da... Vidjet ćemo sad šta će biti, ispratit ćemo. Vidjet ćemo šta će biti sa Cetinskom, pošto to nije baš naročito regulisano. Ja i nisam neki ljubitelj, pošto to što postoji prostor ne znači da postoji ljudi, izvođači ili šta već. Kada puštaš muziku, postoji neka traka bez koje ne prođe tvoj set? To je baš teško pitanje, pošto mislim da tu sve zavisi, pošto kao što sam rekla već, ja to posmatram kao društvenu aktivnost, tako da to zavisi i od ekipe, i od žurke, i od vrste muzike koju puštam, i uopšte ne bi mogla sada da stavim... Mogu da ti kažem šta sad trenutno slušam... Može. Trenutno slušam Paranoid London. Opala, lovely. Lovely, malo acida,
I to je to. Da li je lakše biti žena, odnosno devojka DJ ili muškarac? Kakve su tvoje iskustva? Pa ja ne znam, ja se nikada nisam našla u sredini te kao podele. Mislim, nikada ja nisam nešto to, bar na sebi, ono, doživjela na svojim plećima. Jeste bilo pre nekoliko godina, sam sa prijateljicom Dadom, Selektom, išla u Sarajevo i znam da je to njima, recimo, bilo neobično. To je bilo 2011. ili 2012. Tako da, ne znam baš, mislim, meni se nikad za kao njima je to bilo malo ipak. Kao dve devojke DJ-vi još iz Beograda, to je bilo onako malo... I kako ste prošli? Super. Nama je bilo fantastično. Nama je bilo fantastično. Gde odeš kada ti hoćeš da slušaš nešto dobro? Koje je tvoje omiljeno mesto? Pa, 2044. Samo Brod i ništa više. Samo Brod i ništa više. Jasno mi. A kaži mi još, gde ljudi mogu da te čuju? Sad ne znam, trenutno sad imam nešto u petak u Novom Sadu, neki festival kraft piva. Sad sam već i zaboravila, sad sam se malo orijentisala na druge stvari, sad sam više behind the scenes. Aha. Sad više jurim te varijante, tako da... Svidjela ti se i taj deo posla? Taj deo posla mi se sviđa već nekoliko godina. Šta ti je u planu, s obzirom da si rekla da tek krećeš da posećuješ festivale, u smislu, bez obzira što je letnja sezona završena, šta je to što ti je u planu? Pa u planu mi je sad da odim na jedno, dva, tri dana, ima nekakav, ne znam sad ni da li je to festival ili neki kao, recimo da je festival u Budimpešti i posle toga, to je, ja mislim, krajem septembra, i planiram da idem na Amsterdam Dance Event. To mi je onako sada... Šta ćeš tamo, šta bi poželjela da čuješ? Pa sve. Mislim, to je toliko veliki festival da mislim da ja koja se kao, recimo, relativno, bar nekako razumem, ja ne znam dobrih 60% tog programa uopšte, tako da mislim da me čeka jedan onako ozbiljan... Jedno čitanje. Jedno iščitavanje i preslišavanje i preslušavanje svega toga što se tamo dešava, tako da svemu se radujem. Koliko je važno i da li je uopšte važno da neko ko je DJ bude prisutan na društvenim mrežama? Koliko to može da olakša ili da nešto doprinese? Pa ja mislim da definitivno treba da postoji svaka osoba koja se bavi u bilo kom smislu, bilo kojim vidom promocije ili sebe ili nečega, treba da bude na svim društvenim mrežama. Ne mora to da bude sad nešto, ne znam kako često, ali prosto mora da postoji i vrlo je bitno da tu ima taj lični dodir sa publikom. Pošto je to uglavnom ono nešto na što se svi pecaju. I strani, mislim, i kao i strani domaća publika najviše voli taj neki kao lični odnos, ono kad ti neki tvoj omiljeni DJ, na primer, lupan favorite tweet. To je onako nešto što je uvek publici, a valjda publika to je najbitnija. Ne znam, sad ima gomila tih ljudi koji apsolutno nisu zastupljeni ni na jedan, kao imaju nekakav page na Facebooku koji nešto nekada update-uju. A mislim da je to jako bitno zbog protoka informacija, zato što mora se saznati zapravo na neki način gde sve, recimo, njihova turneja. Mislim da to treba da bude vidno istaknuto na svim društvenim mrežama i da bude konstantno update-ovano, jer je to kao, valjda, poenta svega toga. I za kraj, nekome ko možda tek sad kreće da se bavi muzikom, šta bi mu poručila? Da li da to radi ili da se batali? Pa nek radi ako je talentovan i ako ima dobru ekipu. Misliš da su to dve najvažnije stvari? Pa, ako ima bilo kakav talent i dobru ekipu, mislim da od toga može nešto da se napravi. A sad, ko je tu da sudi šta je talent i šta je dobra ekipa, to je sad već druga tema.